nema ništa od ovoga, od onoga, ovako. Ono što ja znam, da sam se za tu ljubav itekako borila i da se i dalje borim, uprkos svega, uprkos svemu. Ono što je jako bitno jeste, ja sam išla protiv reči, na neki način, svoje porodice, svima sam stala na put, nema potrebe da mi pričate šta ću da radim, ja sam, eto, rekla o čemu se radi, da ja tu činjenicu ne prihvatam i da od toga nema ništa. Tako da znam ja šta je meni činiti i to je to, nećemo više o tome. Stvarno sam mu posvetila dosta pažnje, ja sam sve preusmerila na njega, to je zaista tako. Ma neću, neću, mile. Rekla sam da, čisto da kažem da ja ne prihvatam tu činjenicu. Da, tu mi je prsten dalje. Danas sam išla na lasersko uklanjanje. Krenuli sa ovim odvrtnim komentarima, pa briši. Kada je to rekao? U onakvim situacijama meni zaista nisu ni bitni komentari, niti javnost, niti publika, niti bilo šta. Ja radim šta se meni radi. Ja prosto nikada se nisam vodila time šta će ljudi reći, da li će se ljudi slagati, da li će podržati, da li neće podržati. Sve ja najbolje znam šta ja želim, šta ne želim, da li će neko me to da se svidi. Da li neće, opet ne zanima me. Vređanje. Evo ovako, još nešto bih želela da kažem. Ja svakome iz moje prošlosti želim sve najbolje i sa razlogom su u prošlosti. Ne bih nikoga komentarisala, ne bih ulazila ni u kakve medijske ratove, niti bih se obazirala na to. Nešto što je meni trenutno fokus i nešto što mi je najbitnije i nešto što može mene da poremeti jeste on, jedino on, niko drugi sem njega, tako da ništa drugo ne bi komentarisala. Ja sam sve samo ne hladna. Ja nisam neko ko će upaliti ovaj live i kukati ovde na sav glas i pričati kako mu je loše i kako je, ne znam, plakao, patio, kako se raspada, kako mu se duša razdvajala od tela, kako mu nije bilo dobro. Ja to neću pričati. Ja kažem, dobro sam, ne želim da me bilo ko sažaljava, odlično sam i tek ću biti dobro. I to je to, ljudi, ja nikada ne kukam. Ja sam imala mnogo, mnogo veće razloge za kuknjavom u životu koje su zaista jako teške i bolne, pa nisam ni tada kukala. Eto. I tekako nije mazio, i tekako sam svašta nešto i mlada proživjela i videla i mislim da... Da sam nekako jaka. Jer iznajmljuješ stan u Beogradu? Uh-huh. I koliko plaćaš, na primjer, koliko košti stan, mislim, ono, razumeš me što se pitam? Sve zavisi, moraš da platiš. Ako uzimaš preko agencije, Darkić, ako uzimaš preko agencije, moraš da platiš agenciji, moraš da platiš depozit. Znam. Zavisi. Ti si tako uzela? Da. Pa ti nisi normalno. Da, baš sam ga udavila. Jer ja kada sam loše, pretežno, nikako ne trpim da sam sama. Pa nije... Ma ja to ne računam. Kada čovjek raskine, valjda dok smo u vezi, za raskid je potrebno dvoje. Ja se nisam slišala, tako da nema ništa od toga. Danas sam išla na lasersko uklanjanje trajne šminke obrva. To je bio prvi tretman, ne vidi se sada ovdje, vidite da mi je namazano nešto. Ne vidi se baš preko telefona, ali već od prvog tretmana se vidi razlika. 3-5 stigmana. Znaš šta mi se desilo? Stavili meni one privremene zube neke. Četiri ruže, ljudi. Sad su mi stavili te privremene. I kažu oni meni, može da ti se desi da ti ispadne, da ovo, da ono. Ja, mile, nije prošao jedan dan. Hvala, Nina. Sinoć, ja kući, vidi, ja poludela, nije mi do života. I uzela nešto da pojedem. Kad poispadali mi zubi, mile, oni plaću. Vidi. Ja nisam mogla da verujem. A to bili oni kao most, onaj izjedan kao? Ono, naš izbrusiti skroz. Da, ali stavila ti privremeno onaj kao most, sve stavljeni oni zubi. Da. Vidi, pa evo, da, to upada. I šta si rada, sad nemaš zubi? Kako nemam, imam. Ali ovo je privremeno, razumeš? I ovi mogu i da promene boju i moram da vodim računa i šta pijem i šta jedem. Na svu muku još to. A šta radiš? Moram da smaj ili šta radiš? Šta? Alek. Šta radiš, koje zube? Fasetem. Žena, kako razmišlja, nemoj da čekaš previše, neke su jedva dočekale. Dakle, ovako. Ja, Jana, hvala Jana, ja itekako sebe cenim i poštujem i smatram da sam vredna. Apsolutno. Mlada, lepa, inteligentna, sposobna. Drugoj ženi. To mi onda ne treba.
Neću, ajte telefon.